Ovako, pre svega, zdravo svima. Koliko vas ima u ovom trenutku? 1800 ljudi za koji minut, apsolutno dobro. Pozdrav za sve žene i muškarce koji ovo prate iz celog regiona i one koji žive u inostranstvu. Idemo od samog starta. Ja bih zamolila da se samo malo Sidney, ćao Sidney, dobro jutro, vama je jutro. Da malo usporite s pitanjima, bojim se samo da ne propustim nešto, pošto sam rešila da večeras i odgovaram na pitanja. Zašto Milena nije, ja ću se truditi da čitam sve poruke i da u hodu odgovaram, a vi onda, ako nešto propustim, postavite pitanje ponovo. Idemo ovako, zašto me nije bilo? Pa zaista nisam mislila da moram da se oglasim svaki put kad negde maknem. Nisam otišla na doživotno, otišla sam na koji dan, ne znači da sam Anu napustila ni u kom smislu te reči i da neću nadalje u budući biti tu, to je stvar broj jedan koju imam da kažem. Ja ću ponovo za koji dan biti van Srbije, ali obećavam sada čvrsto da ću stalno praviti lajvove i da ću se stalno uključivati, s obzirom da imam užasan broj zahteva za lajvove. Ja sam samo bila da se odmorim negde par dana, apsolutno se ne radi o tome da sam se nekog uplašila i da sam se negde odselila. Što se tiče vaših pitanja vezano za obezbeđenje, prvo i osnovno, ja se ne plašim za svoj život apsolutno. Ukoliko mi bude trebalo obezbeđenje, ima ko će da me obezbeđuje. Nemojte čitati novine gde pišu ko stoji iza Milene Kačavende. Iza Milene Kačavende stoje oni koji treba da stoje i koji su tu, a ovi iz prošlosti koji nisu tu ne stoje iza mene. Tako da, što se žute štampe tiče, zaboravite na priče iz prošlosti. Zašto Ana nije dobila poklone za 8. mart? Ana nije dobila poklon za 8. mart, to se mora pitati produkcija, ja nisam ta koja mogu da odgovorim na to pitanje, ja samo mogu da kažem da smo mi, njene najbliže drugarice, kupile poklone i poslale. Očito da je produkcija odlučila da njoj ne treba uručiti poklone i do dana današnjeg nisu primljeni. Fascinantno. Ne znam samo kako da, jel zna neko pametan da mi kaže kako da onemogućim pozive dok sam u lajvu da mi ne bi skakali po glavi, to me živo interesuje. Aca javi se, da li je Aca online, ja to ne znam. Aco Buliću, ako si tu negde, javi se, možda i jeste čovek online. Gde smo stali? Da, što se tiče poklona za Uskrs, ja nisam poslala čestitku. Nisam poslala čestitku, a Ana će znati zbog čega. Kao što sam navela, mi imamo nekakav dogovor međusobni. Znači, nisam je poslala čestitku jer nisam smatrala da treba da je pošaljem čestitku, a ona će znati najbolje zašto. I nije u ovom trenutku čudno da je razočarana, zato što neslanje moje čestitke znači nešto. Ja mislim da je veliki broj čestitki poslat, međutim veliki broj čestitki nije apsolutno uručen. Tako da čini mi se da je dobila samo tri čestitke, ali je to, mislim, za sad dovoljno. Što se tiče Ace Bulić, evo ovako, videli ste i sami, ako nisam ja tu, Aca je tu. Ako nema Ace, ja sam tu. Znači, apsolutno ne znači da je neko od nas dvoje se sklonio na bilo koji način. Mi smo oboje tu za Anu. Stojimo iza toga. Videli ste koliko je znači podrška, koliko je značila ta čestitka. I krenulo je, da kažem, onako poprilično interesantno. Mislim da je shvatila neke stvari porukama sa torte. To što vi mislite, i meni upravo pišete, trebali ste pošaljete čestitku i da opletete. Pa ako vi mislite tako, onda vi šaljete čestitke i oplićite. Zato što to tako ne ide. Prvo i osnovno, produkcija čita pre nego što uruči čestitke, znači ja tamo ne mogu da pišem bilo šta. E, Ana, napolju je strašno, evo Milena grmi, Aca ti je posla tortu. Od ta posla nema ništa, pre svega pod broj 1, to morate da znate. Hvala vam što vas je 2450 u ovom trenutku, hvala.
Ne mogu ja da pišem šta ja hoću na toj čestici. A dogovor moj i njen znači da, ukoliko ne pošaljem čestitku kada su veliki praznici i neki važni datumi u pitanju, da napolju nešto nije u redu. A to se odnosi na neke naše privatne stvari i Ana je apsolutno shvatila jako dobro zašto ja nisam poslala čestitku i shodno tome danas sedi i plače ceo dan. Ja to nisam uradila da bi nju navela da sedi i da plače pola dana, već da ja asociram na neke stvari. Ta čestitka sve i da sam poslala značila bi: draga moja, volim te, srećan ti Uskrs, drži se, glava gore i gazi. Ćao Amerika. Kako je mogo škrbavi moka oplesti? Pa moka može da opliće, njima se može, ali da vam kažem, nemojte da budete sigurni u ono što sam ja već napomenula. Produkcija u svakom trenutku nekog nagazi. Mislim da je to do sad bila Ana. Mislim da sad malo popuštaju, da ne kažem, labave situaciju kad je Ana u pitanju, a da će malo sada nagaziti Anđelu. I apsolutno mislim da je to sve stvar igre vezano za produkciju. Moka je napisao: sine, imam novu curu, mojih je godina, svideće ti se. Pa dobro, daće Bog da sin neće tati skinuti ribu. Ne znam, ne znam šta bih rekla. Pozdrav Bosna, pozdrav Crna Gora, pozdrav Amerika. Ana me nikad ne pominje. Pa vidite, Ana nema šta mene da pominje. Videli ste da je rekla kada je dobila tortu, kada je videla moju sličicu i tamo je lepila na frižider šta već, da je rekla: kako me zove, to je moja grota. A znate šta je grota? To je u stvari jedna šala. Moja baba koja se zvala Milena, koja je bila šiz totalni, po kojoj sam ja dobila ime, generalno ja sam karakterno zaista na svoju babu. Ona kad je htjela nešto da, kad poludi, kad je htjela nešto ono da kaže, onda je govorila grota, grota, misli se greota, to je stari, da ne kažem, srpski jezik, toga više nema. I onda je Ana meni bila baš kod mene kući i pitala: šta priča ova tvoja baba, kakva grota? Ja kažem: pa kako ne znaš šta to znači greota? Tako da ostala je ta šala među nama i ona jako dobro zna da sam ja tu, ona mene apsolutno ne treba da pozdravlja svaki dan. Videli ste i sami, napominje nekoliko drugarica, uglavnom sve smo tu, ja sam frontman što se tiče svega, ove druge žene nisu baš neke pričalice, no nebitno, eto da se zna, tu sam. Što se Slavice tiče, da, koja je potpisnik u onoj čestitki, nemojte da sudite, ne bih se baš zaklela da je Slavica upravo ta koja je bila potpisnik čestitke. Mislim da su to uradili da bi Anu direktno isprovocirali. Znate i sami dana, nakon, odnosno Slavica, nakon mojih žestokih odgovora na njeno pominjanje Ane, u onom telefonskom razgovoru Slavica se više nikada nije oglasila. Mislim da je dovoljno pametna i da joj je dovoljno bilo žao kad me videla, da se dobro prisetila koja je Ana bila, tako da ne bih ja ovo Slavici stavljala na teret, jer ne mogu da se zakunem da je ona baš ta koja je to napisala u čestitki. Da, u kontaktu sam sa njenom decom, vidim da ste se masovno uhvatili za cacu, Acinu majku. Napisala je da je ona u kontaktu sa decom i tako dalje. Nebitno je, svi mi koji treba da budemo u kontaktu sa njenom decom, mi to jesmo. Deca nisu poslala čestitku jer se deca nalaze trenutno zbog praznika van Srbije, to je jedan jedini razlog. Da li su ljuti na Anu, ne bih mogla baš da odgovorim, sigurno nisu ni presrećni, ali baš da su ljuti, ne bih komentarisala. Zašto caca govori da samo njoj veruju deca? Pa znate šta, to je žena gospođa u godinama, tako da nemojte zameriti na svakoj reči. Mislim, šta deca imaju kome da veruju? Deca su punoletna, velika, budite bez brige, oni zvanično prate sve što njihova majka radi. Nisu srećni zbog toga, jer i oni očekuju da će se ona, da će progovoriti i da će opravdati ono zašto je i ušla u realitet.